Ekipa televizije Ars Media, u čijoj se produkciji realizuje emisija Vodič kroz umetnost i nauku, krajem maja meseca 2012. godine, u cilju predstavljanja novosadskih obrazovnih institucija, posjetila je odeljenje u Novom Sadu Ekonomskog fakulteta iz Subotice. Tom prilikom smo razgovarali sa dekanom Ekonomskog fakulteta iz Subotice, profesorom dr. Nenadom Vunjakom, koji je predstavio ovu instituciju. Na odeljenju u Novom Sadu Ekonomskog fakulteta Subotica razgovaramo sa dekanom Ekonomskog fakulteta, profesorom dr. Nenadom Vunjakom. Gospodine Vunjak, šta je ono što je potrebno istaći kada je u pitanju rad Ekonomskog fakulteta iz Subotice i njegova pozicija u sistemu obrazovanja? Fakultet ekonomski ima 6000 studenta, redovno upisanih od 1. do 5. godine studija, i on je po veličini, da kažem, i po broju upisanih studenta drugi na Univerzitetu u Novom Sadu, što znači da predstavlja ozbiljnu vaspitnu obrazovnu instituciju koju pokriva Vojvodinu, pa i, ajde da kažem, širi prostor u prvom redu Vojvodinu. Zatim ima odeljenje u Novom Sadu, koje je maltene i faktički kao fakultet, jer je to drugi deo fakulteta, svako odeljenje je nastavak fakulteta, i otvoreno je odeljenje u Bujanovcu. Znači, po nalogu i tako dalje, ili zahtevu, kako hoćete, vlade i potreba Evropske unije i šire. I možemo kazati da fakultet ima negde oko blizu 200 zaposlenih. Jedan deo zaposlenih živi i radi u Novom Sadu, drugi deo ili veći deo živi i radi u Subotici. Ima negde oko preko 120 nastavnika i saradnika. Ima 9 studijskih programa, osnovni studija, znači ima smer za evropsku ekonomiju i biznis, smer za finansije, bankarstvo, osiguranje, smer za računovodstvo i reviziju, smer za marketing, smer za trgovinu, smer za menadžment, smer za poslovnu ekonomiju, smer za poslovnu informatiku, smer za agroekonomiju i biznis. I evo, pored toga ima i nastavak tih smerova na 5. godini studija, jer studenti kad završi 4 godine dobijaju diplomu diplomiranog ekonomiste, mogu da upišu 5. godinu mastera, i nakon toga dobijaju diplomu diplomirani ekonomista / master, i to je ta diploma koja je priznata u Evropi i u svetu. Posle master studija mogu da se nastave doktorske studije, i mi imamo tu 3 smera. Jedan smer se odnosi na ekonomiju sa više modula, drugi smer se odnosi na menadžment i biznis, i treći smer se odnosi na poslovnu informatiku. Tako da, faktički, mi imamo u našem, ajde, reklamnom materijalu kojega koristimo u ovoj školskoj godini 4+1+3, imamo varijantu da kažemo 4 godine s osnovne studije, 1 godina je mastera, to je 4+1, 5, i još 3 godine možete upišete doktorske studije, i za neki 8 godina, 8 do 10 godina se može doći do doktora nauka, odnosno do profesora na fakultetu. Ja lično mislim da u poslednje 2 godine fakultet je napravio jedan iskorak, jer je krenuo i u pravcu saradnje sa privredom, sa školama i tako dalje, i fakultet je već postao prepoznatljiv u Vojvodini. Više se ne postavlja pitanje da li je centrala u Subotici, da li je u Novom Sadu. Zašto? Jer i jedan i drugi pol čine jednu celinu, i svima nama koji ovde radimo je jasno da mi treba da pokrivamo prostor Vojvodine koji ima preko 2 miliona stanovnika, i da tu možemo upisati veći broj studenta, i da trebamo da radimo zajedno, ne da pravimo mini fakultete, mini univerzitete. Jako je dobro da smo u sastavu Novosadskog univerziteta, bez razlike što je locirana centrala u Subotici, jer je to jedan ozbiljan univerzitet sa blizu 50.000 studenta, jednim ogromnim brojem nastavnika i saradnika, i kad se pojavite u svetu i kažete da pripadate Univerzitetu u Novom Sadu, s poštovanjem to gledaju, jer naš univerzitet, ja bih kazao, rame uz rame sa Beogradskim univerzitetom, i kako dalje ide razvoj, čini mi se da imamo još neki funkcionalni pa i razvojni prednosti. Tokom protekle godine otvoreno je odeljenje u Bujanovcu. Kako vi vidite značaj ovog akta Ekonomskog fakulteta Subotica za obrazovni sistem na prostoru cele države? Kao što sam kazao i na samom početku ovoga našega razgovora,
pre godinu dana nam se obratilo Ministarstvo za prosvetu i obrazovanje i nauku sa namerom da se uključimo u otvaranje odeljenja u Bujanovcu, to je jug Srbije, znači ono područje Preševa, Bujanovca i Medveđe, s obzirom da su iza jednog takvog projekta otvaranja odeljenja stale, ja bih mogu samo da kažem, velike države kao što su SAD, ambasada njihova, engleska ambasada, nemačka ambasada, švajcarska ambasada, ambasador OEBS-a, i mislim da je dovoljno samo to nabrojati, to znači Evropska unija, odlučeno je da, ili nama je predloženo da uđemo u otvaranje odeljenja. Mi smo učinili veliki napor da smo za 4 meseca obezbedili zajedno sa opštinom Bujanovac prostor da se može održati nastava na prvoj godini studija. Odredili smo da to bude studijski program koji se odnosi na marketing, jer su oni tražili, jer su jedan studijski program. Uslovili smo uslovno u našem tom predlogu da se više od 3/4, ajde da kažem, ili skoro 3/4 nastave izvodi na srpskom jeziku, a da znači neki 7-8 predmeta imaju nastavu i na albanskom jeziku za grupu studenta albanske nacionalnosti, grupa studenta srpske narodnosti ili srpskog naroda sluša na srpskom jeziku kompletnu nastavu. Znači imaju i zajedničku nastavu i samo jednom delu odvojenu nastavu. Dogovorili smo da nastavnici koji će izvoditi nastavu na albanskom jeziku budu sa državnog univerziteta iz Tetova, iz Makedonije, da se naše knjige prevedu na albanski jezik tamo gde će se izvoditi nastava na albanskom jeziku iz tih predmeta, i dogovorili smo da imamo kondenzovu nastavu, znači da profesori za 2 dana, pre i popodne, drže nastavu, da pređu materiju koju kod nas predaju mesec dana, da to uradi asistenti naredna 2 dana i da, na primer, te nedelje kad ide nastava imamo nastavu iz računovodstva, iz filozofije, iz ekonomike, iz makroekonomije i tako dalje. I ja mogu da kažem da sa zadovoljstvom, kako smo otvorili to odeljenje, nastava teče bez jednog problema, bez jednog izgubljenog časa. Zašto? Jer je ona normalno i nahranno plaćena svim profesorima koji idu. Zašto? Jer ja to tretiram kao, da ne kažem prekovremeni, ali dopunski rad. Jer treba preći 550 km, održati nastavu i tako dalje. I naši profesori i saradnici su prihvatili kako valja. Da je to tako, pohvale su nam došle od Evropske unije. Negde u drugoj polovini marta je gospodin Knut Volenbeck, visoki komesar za nacionalne zajednice u Evropskoj uniji, sa nama dole bio, lično se uverio da je dobra saradnja između studenta koji slušaju srpske, albanske i nealbanske, druge nealbanske nacionalnosti, da se druže, da uče maltene iz zajedničkih knjiga i oni jednostavno insistiraju da mi nastavimo, što je normalno, i 2., 3. i 4. godinu studija. Nama je jedan od problema prostor. Mi insistiramo da se dogradi tamo prostor, amfiteatri, ili da dobijemo neke učionice u određenim srednjim školama i da nastavimo 2., 3. i 4. godinu studija. Verujem da će to tako biti, jer postoji veliki interes i Ministarstva za prosvetu i nauku, i, kažem, Evropske unije, i mislim da je ovo dobar potez i za državu. U jednom momentu je kazano da smo mi otvorili odeljenje onda kad je to bilo najpotrebnije Republici Srbiji. I meni je drago da su to moje kolege prepoznale. Ja sam bio taj koji je ugovarao posao, dobro je ugovoren posao. Evropska unija je spremna da finansira takav jedan projekat. Mi dalje tražimo da sad tamo dole dobijemo i videokonferencijski uređaj, znači da jedan dobijemo u Novom Sadu, jedan već imamo u Subotici, da bi se mogle konsultacije studentima obavljati jednom nedeljno iz prostorija ovde, jedne slušaone u Novom Sadu, jedne slušaone iz Subotice, a da studenti budu u Bujanovcu, a profesori, asistenti da budu ovde. I nama je obećano, mi smo već poslali materijal da nama kupe takvu opremu, da je oni stave, mi ćemo staviti pločicu, da je to njihova oprema, javno ćemo i se zahvaliti, tako dalje, ali eto, imat ćemo i vezu
bez razlike smo udaljeni 500 km jedne od drugih. Bila je grupa tih studenta početkom marta kod nas u poseti u Subotici, pa je u povratku obišla i ovde se našla sa studentima našim odelenjem u Novom Sadu. Izuzetno su pohvalno pričali o svojoj saradnji, shvatili su da sastavni deo naše fakulteta i mi nismo išli da dobijemo takozvanu lex specialis odluku ministra. Znači da bi to ministar svojim potpisom nama dava pravo dole da radimo, nego smo tražili da prođemo akreditacionu komisiju u Beogradu, da to bude sastavni deo našeg fakulteta i mi smatramo da kao što imamo deo u Subotici, deo u Novom Sadu, imamo deo u Bujanovcu, da je to, dok tamo radimo naš prostor i da nas ne može niko proglasiti da smo mi tu nelegalno došli. Znači, cela priča je bila da to pravno osmislimo, da stvarno ima svoju osnovu. Nadam se da ćemo u ovoj godini upisati još veći broj studenta, sad je veliki interes i dece albanske nacionalnosti, jer su shvatili da smo mi fakultet koji nije došao da deli diplome i koji nije došao usput da profesor održi 15 minuta časa da pobegne, nego redovno radi kao da je u Subotici, Novom Sadu. Jer i naši profesori koji dole idu su isto različite nacionalnosti. I niko to nije ni postavljao pitanje, da se ni prebrojavao i to je održalo ovaj fakultet i pokazalo da je on potpuno zreo, možda čak i zreliji nego neke drugi fakulteti u nekim drugim zemljama koje su već članice Evropske unije ili će biti članice Evropske unije. Univerzitet u Novom Sadu ostvaruje saradnju sa nekim kompanijama u vidu programa studentske prakse. Na koji način ekonomski fakultet učestvuje u ovom programu i sa kojim kompanijama sarađuje? Pa, mi smo prvo krenuli sa univerzitetom. Univerzitet je potpisao nekoliko sporazuma sa drugim univerzitetima, sa fakultetima u Evropi, u Evropskoj uniji. Mi smo normalno tamo da ekonomija to ispratili. I logično je da univerzitet ima vezu sa univerzitetom, a fakultet sa fakultetom. Ekonomski sa ekonomijom, pravo sa pravom, tehnologija sa tehnologijom i tako dalje. I mi, zahvaljujući tim sporazumima, to već traje 10 godina, imamo preko 200 studenta koji su u razmeni. I tu prednjačimo. Znači, ukoliko se nađe sa dotičnim fakultetom, universitetom dobra veza i vidimo da student možda provede i 1 semestar ili 2 semestra i da će učiti materiju koju mi ovde predajemo, možda šire, ali će veći deo materije učiti, mi dozvoljamo da ode na drugi univerzitet, da ode u drugu zemlju, da sluša, da ako to položi, da mu nakon toga priznamo taj ispit ili veći deo tog ispita ili ceo ispit, da ne gubi godinu. I na ovaj način smo mi ušli kako valja u taj bolonjski proces. Ja mislim da je to dobro. Mladi čovek i mladi ljudi treba da vide i svet i Evropu i tako dalje. Neko će doneti dobru pouku, pa će kazati ok, a neko će kazati Boga mi nije u redu, možda je čak u nekim segmentima ovde bolje nego tamo, ali veza treba da se drži. I mi smo krenuli još jednu akciju ovde, našu internu, a to je da potpisujemo sporazume sa vodećim firmama u Vojvodini i šire, u prvom redu u Vojvodini, tako da smo potpisali sporazum sa Agroživom u Žitištu, sa Mlekoproduktom u Zrenjaninu, sa Baninijem u Kikindi, sa grupom preduzetnika oko firme Meteor u Somboru, potpisali smo sa produktnom berzom, sa privrednim komorama Subotice, Novog Sada, privrednom komorom Vojvodine, Srbijagasom, Fondom za kapitalna ulaganja, sa Simpom Vranje dole, sa gradom Vranje i možda neko preskočio, još ima nekoliko banaka kojima su ponudili na sporazum o saradnji, osiguravajućih društava i firmi, a namera je sledeća. Namera je da naši studenti mogu otići na praksu u te firme i ako ste primetili, ciljamo da u svakom većem gradu imamo jednu dobru firmu kao poslovnog partnera, iako je neobavezna praksa, ali ima jedan broj studenta koji žele da je na praksu, može otići na praksu. Drugo, da u slučaju da primaju te firme diplomere ekonomista nek dadu prednost našima, to stoji u ugovoru, ukoliko su kvalitetni, a mislim da jesu. Treće, eksperti tih firmi
imaće mogućnost da održe po praktično predavanje iz pojednog predmeta i oblasti. Četvrto, u pripremi su zaštitni znakovi tih firmi da se ovde stave u auli Novosadskog univerziteta, u Subotici u odeljenja fakulteta, u Subotici već stavljeni na fakultetu, znači da će dnevno studenti mogu da se posete, da vide reklamu dotične firme. U sporazumu stoji da treba da možemo raditi zajedničke studijske programe, ako zaradimo pare na tim programima, da ćemo deliti pare, novac ili dobit, i stoji još niz da ćemo mi dati mogućnost reklame, na primer Banini ćemo ponuditi da 5 dana sa svojim flajerima uđe među studente, a ko će nek deli čokoladice, one male, i nek tako dobija nove kupce. Mislim da je to prava stvar, jer sa tim mi pokazujemo da fakultet nije samo teorijsko karakteristan, nego je teorijsko-praktičnog. Za razliku od drugih fakulteta koji dalje smatraju treba ex katedra predavanje, pa završavamo, pa nek se snalaze, mi već pokušavamo da neki način te mlade ljude i vezujemo što je moguće više praktično, jer naš fakultet je fakultet poslovne ekonomije i po tome smo mi prepoznatljivi. Za razliku od Beograda koji je više ka makroekonomiji okrenut, ka opštoj ekonomiji, što je potpuno logično jer je u centru, u glavnom gradu, mi smo više okrenuti ka ovoj poslovnoj ekonomiji. I evo, to je, i dalje ćemo nastaviti sa bankama, s kraćim društvima, firmama, i nadam se da ćemo do kraja ove godine zaokružiti taj proces poslovnih partnera fakulteta. Bilo je lepo sad na 52. godišnjici fakulteta, koja je održana 17. maja u Subotici, imati pun amfiteatar i prijatelja i radnika fakulteta i drugih direktora srednjih školi, a posebno poslovnih partnera, koji ja ne znam da li su neki uopšte ulazili kako završi fakultet na svoj fakultet. Sad su došli, seli u klupe, dobili povelju, priznanje i pružili im ruku da dalje nastavimo da radimo. I nema boljeg pozitivnog glasonoša našeg imiča sem tih firmi i ljudi, jer će oni s ponosom da tvrde da su u porodici široj našeg fakulteta. A tamo treba da rade naša deca i te firme su prepoznatljive u svojoj sredini. Dovoljno je da jedan od menadžera kaže idite na taj fakultet, ne na drugi, jer to je pravi fakultet. I to je nama imidž pravi kakav mi treba po meni da razvijamo kad su u pitanju firme i kad je u pitanju u prvom redu Vojvodina, onda i šire. A zašto Vojvodina? Pa zato što je to ipak prostor na kojem mi delujemo. I nama gro tih studenta budući dolazi sa iz tog prostora i zapošljava se na ovom prostoru. I onda je normalno da prvo razmišljamo o tome. Ekonomski fakultet razvija saradnju sa obrazovnim institucijama na međunarodnom planu. Recite nam nešto o tome. Saradnja međunarodna je prisutna posebno sad sa Republikom Slovenijom i Fakultetom za logistiku u Celju, koji pripada Univerzitetu u Mariboru. Mi već pune 2 godine radimo na tome da napravimo zajedničku 5. godinu studija. Master studija, znači nakon završene 4 godine, da studenti mogu da upišu jedan poseban studijski program na masteru koji se zove logistički sistemi u ekonomiji, koji se odnose na banke, na finansije, na osiguravajuća društva, na trgovinu, na marketing, tako dalje. I evo sad smo skoro sve te naše dogovore doveli do blizu kraja, znači napravili smo predlog zajedničkog studijskog programa gde bi oni izvodili pola predmeta, pola mi na tim studijama i predali su materijal akreditacionoj komisiji u Beogradu i oni su akreditacionoj komisiji u Ljubljani. Čekamo da recenzenti ili stave sugestiju ili da predlože pozitivno rešenje i ako dobijemo pozitivnu odluku akreditacione komisije, očekujem da bi to morali do godišnjeg odmora da imamo, onda bi na jesen raspisali konkurs za 5. godinu studija za taj studijski program ovde u Novom Sadu i u Celju, gde bi po završetku studija, znači te godine, studenti imali diplomu double degree, to znači diplomu sa 4 pečata ili pečata Univerziteta u Novom Sadu, Ekonomskog u Subotici, Univerziteta u Mariboru i Fakulteta za logistiku u Celju. A to znači
da bi ti studenti mogli bez nostrifikacije diplome da rade u 27, sutra sa Hrvatskom u 28 zemalja Evropske unije. A to znači da bi naš fakultet verovatno bio prvi koji bi imao takav oblik vaspitno-obrazovnog rada, saradnje sa jednom zemljom koja je članica Evropske unije, a onda ja onako i u zbilji kažem, eto, mi smo ušli u Evropu, iako naša Srbija još uvek nije u Evropi, ali smo mi jednim korakom, kada je pitanje vaspitanja u Evropi. Tu bi vladali tržišni uslov upisa, znači tu ne bi imali studente na budžetu, išli bi na normalnu ekonomsku cenu koja bi bila 4-5 puta niža nego što je trošak sad takvog studenta kad ga roditelji šalju u Beč i u Peštu. I naša parola bila: dođite u Novi Sad, završite, dobite diplomu, 4-5 puta manje troškove nego što to možete dobiti u Austriji, odnosno u Budimpešti. A mi ćemo napraviti ekskurzije i ostalo, odlaske, posete i tako dalje, i Beču, i Pešti, i Parizu, i Londonu. Znači, i normalno primenit ćemo sva ta pravila koja primenjuje Bolonja i Evropska unija koja je prihvatila taj deo Bolonje. To smo i predali u akreditaciji i zašto sam rekao to? Znači, samo je sad stvar da dobijemo dozvolu za rad i mi odmah krećemo. Dobra saradnja nam je uspostavljena sa fakultetom i univerzitetom Dostojevski, a fakultetom ekonomskim u Omsku. To je Ruska federacija, u pitanju je jug Sibira, nijako hladno. Temperatura je ovde kao i kod nas. Ogromni su, imaju dobru želju. Mi smo sad zadnji put ovde bili na našem simpozijumu, dogovorili da učestvuju na našim simpozijama i na njihovim konferencijama. Studenti da učestvuju na njihovim studentskim olimpijadama, naši studenti u takmičenju, više je to takmičenje znanja iz pojedine oblasti ekonomije. Zatim, da njihovi profesori održe ogledna predavanja, naši kod njih da održe. Zatim da imamo razmenu, ako je moguće, asistenata i da radimo jednu zajedničku monografiju koja bi se objavila na ruskom, na srpskom i na engleskom jeziku. Tema je vezana za finansijsku krizu i način prevazilaženja. Da vidimo kako oni se bore sa krizom. Mi znamo preko televizije, ali da vidimo i naučno i stručno, možda ima nešto što mi možemo kasnije iskoristiti, ova naša država. Sličnu priču smo napravili sa univerzitetom u Wuhanu, koji je ogroman. Univerzitet ima preko 200.000 studenta, a ekonomski fakultet 24.000, a mi smo na nekih 6.000. Znači, oni su čak 4 puta veći nego mi. Njihova delegacija je bila u poseti kod nas sad na dan fakulteta. Potpisali smo ovde protokol baš, mislim da je bio 16. i 17. 16. ovde u Novom Sadu, na odelenju. Takođe o razmjeni asistenata. Svake godine naša 2 asistenta su mesec dana u Wuhanu i njihova 2 su mesec dana kod nas u Subotici u Novom Sadu. Zatim potpisali smo u tom sporazumu takođe da želimo jednu monografiju da napravimo i sad želimo da vidimo kako Kinezi se bore sa krizom, a znamo da se bore, kako barem svet priča, jako dobro, da vidimo koji su to modaliteti, šta oni rade u delu fiskalne politike, monetarne politike, investicija. Isto je bila grupa profesora koja bi radila i pisala naš aspekt Evropske unije i naše zemlje i normalno on je bio onaj njihov aspekt, grupa njihovih profesora. Mi smo mislili da onda javno napravimo promocije tih monografija i kod nas i kod njih. I evo, bez razlike što su oni daleko, ja tačno ne znam, mislim jedno 6-7 hiljada kilometara, a ovi jedno 4-5 hiljada kilometara, moguće je napraviti vezu između tih institucija. Mislim da je to dobro i evo, mi već ozbiljno s naše strane pripremamo da uđemo u izradu tih monografija. Šta biste poručili mladim ljudima koji fundament planova za sopstvenu budućnost vide u sticanju diplome Ekonomskog fakulteta? Može se dosta toga poručiti. Ja, ne želeći da loše mislim o privatnim fakultetima koji se bave menadžmentom, ili ja mislim da nema ni jedan koji se bavi ozbiljnom ekonomijom. Bave se menadžmentom.
Da li tamo lakše prolaze, uđeš, izađeš, gotovo, ili ima i tamo dobri profesora, sigurno ima. Ja bih im preporučio da normalno se upisuju na naš fakultet, kad je u pitanju ekonomija. Zašto? Zato što su svi naši studijski programi akreditovani, zato što ovde rade ozbiljni profesori. Da bi neko bio profesor, on je morao proći ozbiljnu proceduru pisanja radova, pisanja udžbenika, objavljivanja radova u međunarodnim časopisima, i odluku nije donosilo nekoliko ljudi kao što radi na tim privatnim fakultetima i njihovim univerzitetima, nego odluku su donosio Senat univerziteta, gde sedi 14 dekana, odluku su donosila veća stručna, odluku su donosili nastavno-naučna veća fakulteta. Znači, jednu ozbiljnu proceduru morate proći da bi prvo bili asistent, da bi bili profesor, docent, svejedno, i to vam već na neki način garantuje kvalitet, jer da će biti kvaliteta, posebno sad kad pravimo vezu sa privredom, kad pravimo vezu sa institucijama međunarodnim, sa drugim fakultetima. Mislim da je ovo pravi fakultet i ja bih im preporučio da ne razmišljaju samo o tome kako završiti fakultet, a da se ne uči ili da se dobiju šestice, nego, ili kao prelazne, nego da ponesu i znanje s fakulteta. Vidjet će, kad to sve prođe i kad dođu u neku 30. a počinju u nekoj 20. ili 19. završavaju negde neko 23. neko 25. u 30. će vidjeti da ono sve što propustuje će morati učiti i morati savladati kad je u pitanju struka, ako je to ekonomija, morate se ponovno da uzmu knjige. Ja imam sad slučajeve, a neki studenti kažu, znate, mi smo uzeli pa ponovo čitamo knjige. Ja kažem, to je dobro. Prvo da obnovite znanje, a drugo, morate, kao i u drugim strukama, pratiti šta je to novo. Jer mi koji se bavimo naukom pokušamo uvek nešto novo da im saopštimo novim generacijama. To važi iz ove stare generacije da valja. I evo, pokazalo se da svi koji završili ovaj ekonomski fakultet u ove 52 godine njegovog života i rada, jedan veliki broj se nalazio se na čelnim mestima firmi, kao menadžeri, kao računovođe, finansijeri, u marketingu, u trgovini, u izvozno-uvoznim kućama. Neki su ušli u vladu, predsednici vlade bili ministri, članovi saveta guvernera i tako dalje, vodeći u delu osiguranja, vodeći u delu uspešni preduzetnici svojih firmi. I evo, to je poruka, upišite se, morate da učite, morate da dolazite redovno na nastavu, redovno na vežbe, i bit će vam onda zagarantovan uspeh. A kad završite, mi sve činimo da pokušamo da vas i kandidujemo da nađete radno mesto. Ja se nadam da za 2 godine će ova tranzicija biti završena, će početi rade firme. Jer ovo ne može ovako dugo, mi ne možemo nekim monetarnim merama da branimo kursa, da nemamo izvoz robe i da nemamo priliv deviza. To može jedno vreme. Mi se moramo se okrenemo privredi. Kogod sutra preuzeo vladu, taj mora o tom da razmišlja. Jer i ja i sad tvrdim da jedan broj njih koji se nalazi na tržištu rada, ekonomista, pravnika i tako dalje, brzo će biti privredno usisan ili prihvaćen u privredu čim se završi tranzicija. Jer jednoj ozbiljnoj kompaniji treba vam jedno 10 do 15 dobre ekonomista. A mi garantujemo da će oni stvarno biti kvalitetni, jer možda će se malo ljuti na nas profesore koji smo strožiji, ali kad sve prođe, onda će reći dobar dan, poštovanje, ipak ste me naterali da naučim, zato sam i došao da nešto naučim i da sutra mogu da to primenjujem u praksi. Gospodine Vunjak, hvala vam na razgovoru i želimo vam puno uspeha u budućem radu. Hvala i vama. Evo, vrata su otvorena, kad god imate neku temu koja je vezana za obrazovanje, mi smo spremni da sarađujemo.